Evo, kao prvo teo sam da pozdravim mog mlađeg kolegu Darka Dozeta, koji sad će biti, da ga poznajem 30 godina, ali je došao na fantastičnu ideju da snimi ovako jednu emisiju, pošto nas iz dana u dan, nažalost, ima sve manje fotografa, a tako bi počeo ovu emisiju. Ja sam Martin Candir, umetnički fotograf, sad će biti, evo, 50 godina koliko se bavim fotografijom, ali kao prvo bi morao da spomenem sve naše kolege koji su me i naučili fotografiju, kao što je Jova Vajdl, Steva Lazukić, Bora Mirosavljević, Bora Vojnović, Gavrilo Grujić. I eto, nažalost, u ovoj prošloj kalendarskoj godini su otišli 3 izvanredna fotografa, kao što je Jaroslav Pap, Suki Sulja, koji je bio izvanredan moj kolega s kojim sam proveo toliko vremena na Formuli 1, i da ne nabrajem ostale, ali lepo, zahvaljujući Darku koji će napraviti ovako jednu izuzetnu reportažu o nama, što do sada, eto, nije bilo prilika, sem nekih televizija koje su to radile kad izdamo neku monografiju, kad je to neki povod, pa onda se tad i snimamo. Ali šta reći, rođen u Novom Sadu 58. godine, u centru grada, u Damovićoj palati, kako ja to volim da kažem, 70. Moj otac se u stvari bavio fotografijom, to je neka ljubav da bi ja nastavio, a i moj sin Matija, eto, o kome ću na kraju govoriti, je upisao prvi srednje i on će biti, nadamo se, fotograf, mislimo, bolji od mene, jer svakom je u interesu da ga dete prevaziđe, a tako će biti i ovog puta. I 74. ja sam inače u Damovićoj palati, i iza mene Petar Rapšina je bila umetnička škola, gde sam i upisao umetničku školu OC grafika, a to je godina kad sam ja imao 4 godine predmet fotografije u klasi profesora Ivice Karlavarisa, koji mi je predavao fotografiju, i mogu da se pohvalim da sam dosta toga naučio zahvaljujući školi, a kasnije, što je za mene bilo i najvažnije, 81. kad sam došao u Dnevnik, moram da spomenem mog kolegu Dragutina Savića, koji je nešto stariji od mene, a koji je, eto, imao i poverenja i doveo me u Dnevnik da ostanem kao fotoreporter, da sam provao nekih 11 godina snimajući, biti novinski fotograf, što, evo, od 92. sam napustio Dnevnik i otišao u freelancere, tako da svako onaj ko može da napusti redakciju, nažalost, danas raditi u novinama baš nije jednostavno, zahtevan je posao, moraš biti velik i talenat i uporan, istrajan, ali lepo kad prođe neki 50 godina i kad ti posle 50 godina svog rada stekneš normalno, ne neko iskustvo i znanje, ali kad možeš da živiš od fotografije, a mali broj fotografa u Novom Sadu živi isključivo od ovog posla. Tako da sam ja, eto, zadnjih nekoliko godina se priorientisao isključivo na, da, po mnogima sam bio poznat po live fotografiji koju sam negovao godinama, zatim sportska fotografija dok sam bio u Dnevniku, da ne pričamo u Rumuniji, evo sad je 30 godina se napunilo od rata kad smo Jaroslav Pap i ja bili u Temišvaru i Bukureštu, gde smo ovekovečili tih 20 dana koliko su trajale borbe. I zahvaljujući tim fotografijama, evo, sad treba da bude izložba u Temišvaru, ja sam zakazao 30 godina rata, ali onda vidiš da postoje neke lepše stvari kad odeš u freelancere, da možeš da se baviš nekom drugom vrstom fotografije, a zadnjih nekih 10 godina isključivo najviše obrađujem Vojvodinu, moram da spomenem i Srbiju i da kažem da sam jedan od retkih fotografa koji je sve ono što je najznačajnije u našoj predivnoj Srbiji fotografisao. Moram tu da spomenem i Kosovo, evo upravo spremam i novu knjigu Srpske svetinje, gde sam boravio 6 puta po 5 dana na Kosovu i snimio sve ono što je najznačajnije za neku srpsku kulturu i istoriju. Pričat ćemo kasnije o ovim monografijama za razne izdavače s kojima radim, da sam u zadnjih godinu i po dana izdao nekih 6 kapitalnih monografija i to je samo neki početak, da su to knjige koje su po meni jako bitne za
državu svaku koja želi da se prikaže u što lepšem svetlu, tako da su knjige, uradio sam Tvrđave Srbije, Dvorci Srbije, 800 godina Srpske pravoslavne crkve, monografija o Svetom Savi, prva srpska ilustrovana Biblija i da ne nabrajam još raznih knjiga. Mislim, uvek volim da govorim o najnovim nekim podacima, znači koji su sveži i neki posle zadnje 2 godine, a da ne zaboravim jedna od najvažnijih stvari, da sam dobio ekskluzivno pravo da učestvujem kao sam autor na monografiji Novog Sada 2022. Novi Sad, prestonica kulture, tako da će ta knjiga u septembru izaći i to će biti kruna nekog mog posla, a i 50 godina rada. Šta reći, mislim, za fotografa je jako bitno, kad već govorimo o čovjeku koji se bavi fotografiji, da mora, znači to mora da se rodiš, mislim da je talenat jako bitan, da to je najvažnija stvar, isto toliko i da si vredan, da si uporan, da si istrajan, da bi uspeo. Mislim, ima jedna anegdota kad sam ja izlazio iz redakcije Dnevnik, pa me neko sreo pa kaže, pa ti si taj, ja sam mislio da si ti stariji jedno 20 godina, znači da ne mora čovjek sa 20 godina, znači pravilo je da ti sa 60 godina stekneš neko iskustvo i znanje, ali lepo kad čovjek s 25-30 godina sve to postigne i vidi gde je. Znači, sećam se čika Steve Lazukića koji je radio sa mnom u redakciji Dnevnik, koji je bio onako najoštriji prema meni, cepao mi fotografije, dosta me kritikovao. Znaš, ti kao mlad fotograf koji dođe u takvu jednu izdavačku kuću, misli da te neko mrzi, da te neko ne voli. Međutim, video sam da je to bilo po mene najbolje, a i nabrojao sam sve fotografe s kojima sam radio. I onda sam posle nekih 10 godina rada, kad su mi rekli da sam dobar, da sve znam, onda sam vidio da to nije dobro po mene, pošto čovjek nikada ne može sve da nauči, a i normalno dolaze mlađe snage od kojih ti možeš dosta toga da naučiš, koji su napredniji, više vladaju nekom tehnikom i recimo jedna od, evo vidimo ovde primjer šta jedan fotograf ili fotoreporter bi trebao, ako može, da posjeduje od foto opreme, pošto je ona danas presudna, da bi ti mogo da izvršiš neki zadatak ili neka snimanja, a uglavnom ova snimanja kojim se ja bavim su zahtevna, zato što su to interijeri, eksterijeri koji su uglavnom, snimam ih u najtežim nekim uslovima, kad je to granica mraka i sumraka, kad je to potpuni mrak, to su uglavnom manastiri, crkve koje nisu ošte osvetljene i ma kojom rasvetom i studijskom rasvetom i običnom ne možeš da rasvetiš jednu crkvu. Ili prošle nedelje sam bio u Bečeju gde sam slikao ikonostas Uroša Predića, fenomenalni sa preko 40 fresaka ikona. To je stvarno nešto predivno. Lepo je nabrojati i neke ustanove za koje radim po nekom ugovoru, kao što je Turistička organizacija Novog Sada, kao što je Turistička organizacija Vojvodine, kao što je Galerija Matice Srpske, koju moram da izdvojim. Eto, uskoro će biti 180 godina postojanja galerije, gde sam ja njihov fotograf preko 2 decenije i gde imam tu priliku i šansu, zahvaljujući i Tijani Palkoljević-Bugarski, da snimim najlepša dela srpske istorije i kulture, što je za mene stvarno veliki izazov. Šta je tu interesantno? Interesantno je da u današnje vreme, u odnosu na naše vreme, kad smo mi mogli da biramo da li ćemo biti live fotograf ili modni fotograf ili da li će se baviti industrijskom fotografijom, mi smo gledali da podjednako učimo sve ono, je zahvaljujući nekim poslovima koje smo dobijali, a koji nisu bili ni malo laki, gde si ti morao u ono vreme da se bavi studijskom fotografijom. Nažalost, velik broj fotografa je napustio zato što nije izdržao u tom domenu, ali mi koji smo bili uporni smo paralelno snimali i novinsku fotografiju i studijsku fotografiju koja je zahtevala posebno nešto. U to vreme je bilo 2 fotografa koji su te mogli naučiti. Moram spomenuti Nikolu Stojanovića, koji je bio jedan od prvih
studijski fotograf, Silvestar More, Dragutin Savić takođe koji je fotografisao, koji se bavio studijskom fotografijom, a radio u Vjesniku. Eto, to su neke stvari, a mislim da, nažalost, danas ne postoji prava škola za fotografe u kojoj ide i moj sin Matija, nego su to uglavnom sad neki brzi kursevi koji se završavaju i velik broj ljudi ne istraje u tom poslu, bez obzira da li ima dobru opremu i da li roditelji mogu da mu pruže to sve da on kupi i da može da radi, ali je najvažnije da bude istrajan, da izdrži tih nekih, kako ja kažem, 30 godina prvih je najteže. To ja kažem u šali. Eto, tako da bi, mislim, savjet mladim mojim kolegama je samo da budu uporni i da veruju u sebe kao što si ti, da ne posustanu i da će vreme uvijek pokazati, a mislim, jedan od pozitivnih stvari je kad ti vidiš posle 50 godina bavljenja fotografijom i brojem snimaka preko 1 milion sigurno kojih imam, vidiš da ti to sve koristi, da ti sve to treba i onda živiš od tih nekih radova koje su se desile pre 30 godina, vidiš da nisi to uzalo procjerne svoje vreme, a jedna od najveće stvari ako imaš sredstva i možeš da u svoje slobodno vreme da snimaš ono što ti misliš da je potrebno, što je za tebe interesantno, što je vredno, i mislim da je jedno od najvećih tajni uspeha, eto, ta znatiženost koja je jako bitna, da ti možeš da odeš kad su idealno vreme, znači moraš da napraviš jedan kalendar događaja, šta hoćeš da snimaš. Vidimo da snega nema već godinama, a problem je i kad ti u isto vreme odeš na Zlatibor ili na Kopaonik ili na Staru planinu, a sneg padne u tvojom gradu koji traje 3 dana i onda ti ne možeš biti u isto vreme na 2 mesta. Po našem poslu uvijek ima anegdota i smešnih i tužnih, a jedna od prvih je 81. kad sam ja došao u redakciju Dnevnik, pošto sam se ja već oženio 79. i dobio ćerku Saru, morao sam nešto da radim. I onda sam otišao u robnu kuću Bazar, gde sam radio 2 godine kao portir. I normalno radiš 8 sati, 8-12, ne znam koliko ima pa pauza, i jedan dan nedelja je bila, sećam se, a bez fotoaparata se nisam odvajao. Jedna od tajnih uspeha je da se 24 sata ne odvajaš od fotoaparata, to je po meni pravilo broj 1. I sad ja šetam, obilazim robnu kuću, sećam se prepodne nedelja i vidim golub, stoji, prodavao se neki televizor i na televizoru antena, ali i na anteni i golub. Ja rekao, vidi ovo. I sad ja normalno snimim tog goluba na anteni, piše cena tamo, cena vamo, ja odem, kad sam završio posao 2, odem u Dnevnik i Dnevnik pusti fotografiju na naslovnoj strani, evo, golubu, reklamirate, ne znam, ne mogu se setim ni kakav je bio tekst. Uglavnom sutra dan je mene direktor zvao na raport robne kuće Bazar da me pita kako sam ja pustio to goluba u robne kući Bazar, a danas kad pogledamo na Spensu lete na 100 golubova za vreme takmičenja, mislim, ne možeš ti da spretiš životinju koja možda uđe kroz ventilacione otvore ili već ne znam gde je. Ali, da, i jedna od 2, uvijek mi zaboravimo, ima dosta toga, ali jedna od jako bitnih nagrada je to što se ja volim da se pohvalim da 87. je bila najveća nagrada Zlatno oko, gde sam ja dobio 1., 2. i 3. nagradu. Prva nagrada je bila za bezbednost i saobraćaj, a to je ona žena koja leti ispred Fiće na nekoj poledici. Druga je bila Novi Sad i Novosađan i 3. je bila Slobodna tema, i na sve 3 teme sam dobio prvu nagradu, a onda je bila sutra dan anegdota kako se na celu noć polivao taj deo puta da je ta žena pala, i da ti ne pričam još nekih smicalice gde su to moje kolege smislile. Ali jedna od najtužnijih fotografija koje sam snimio je bilo 86. na Oktoberfestu u Minhenu, gde sam godinama odlazio, i
sećam se, ovaj moj kolega Aleksandar Plačko, Aleksa je ostavio fotoaparat u kaseti da ubaciš 2 marke i onda ti ostaviš tu stvari, dođeš sutradan i oni ostavio svoj fotoopremu, ja sam rekao ja neću da ostavljam, normalno bili su filmovi, to mi je bila jedna od velikih škola, da posle tog fotografisa nikad više u životu nisam išao bez 2 rezervna filma i negde oko 11 uveče ide tip prema nama, drži se za srce i dolazi prema nama i kaže Aleksa, aj slikaj ga, rekao, neću da ga slikam, već da je pijan, misli šta slikam pijanog čoveka, ne, aj kao fotkaj ga. Međutim, u fotografiji je jako bitno da ti uvek imaš neku komunikaciju, da imaš uvek da povezuješ nešto i zašto. I od jednog momenta on se nasloni na neki stup gde je bio plakat iznad njega i na plakatu piše ako budete pušili umrećete od srca i sad nacrtaš kako ovaj puši, duva ovog što ne puši. I ja rekao, sad imam fotku, sad mi ovo odgovara, je live fotografija i u tom momentu se on sručio, okreće se za 180 stepeni, pada, udara glavu o pločice i sad ja nastavljam da fotografišem. Posle je bila polemika da li fotograf ili fotoreporter treba u tom momentu da pomognu onome ili treba da snimaju. Ja sam onda dao odgovor na to da ako si ti sam jedini u tom momentu treba da pomogneš čoveku, nema fotografisanja, ali ako tu još se nalaze ljudi, a bilo ih je, mislim to je, posle sam ja počeo da kadriram, da pravim umetničku fotografiju od toga, znači 3 neke babe su stojale pored koje su gledale neku bižuteriju, koje su samo nakon ladno okrenule i vratile nazad kao da se ništa nije desilo. I u tom momentu dolazi hitna pomoć gde su oni sa elektrošokovima su njega oživljavali, ali to je bio 36. snimak. Znači ja više nisam mogao da fotografišem i za mene velika škola je bila tada da ti moraš nositi još 2 rezervna filma sa sobom jer nikad ne znaš šta će se desiti. Eto, to su jedne od anegdota normalno, mislim, za svakog fotografa je izazov trenutak koji je uvek i najvažniji i mislim jako je bitno i da mladi ljudi izlažu jedan put godišnje što je jako bitno, bilo kakva da je izložba nije bitno, eto i grupne izložbe koje postoje već godinama u Novom Sadu, što je dobra tradicija da se skupe fotografi ili fotoreporteri, sad to više ne možeš ni da odvojiš, da pokažu ono što su snimili u tekućoj godini i da se eto na neki način i oni sami vide i stvaraju drugi vide dokle su oni stigli i šta u ovom momentu šta rade. Tako da normalno knjige su jako bitne kao što sam rekao, pošto jedino knjige ostaju iza nas, sve nešto prođe, sećam se mojih početaka, uvek vratim film unazad, zašto sam se bavio toliko najviše gradom Novim Sadom i normalno, da ne spominjem 87 dana bombardovanja Novog Sada i izložbi koje sam pravio po Evropi, razrednice koje sam štampo, prve one bombe koje sam snimio 24. marta iznad Petrovaradinske tvrđave, da to ne zaboravimo i da, eto, ljudi kad je godišnjica mogu da vide na Facebooku ili već na nekim drugim forumima da vide takve fotografije. Mislim da je fotografija uvek, što kaže, više govori od 100 reči, to je ono staro pravilo koje važi i dan danas. Tu je bio, moram da se prisjetim, i Otoš Andraša, mog mlađe kolege koji je, eto, vidiš i mladi ljudi mogu da te nauče nečem. Kad sam ja počinio da, normalno nije bilo crno-bele fotografije, ona je tek došla 83. godine u Novi Sad. Mi smo inače slali fotografije u Trst, Karla Ovanca koji nam je pravi i onda sećam se da sam ja došao na neki događaj da snimam otvaranje neke fabrike, a Otoš mi kaže, a gde ti je drugi aparat? Šta će mi drugi aparat? Pa drugi aparat staviš color film i ugovoriš tezgu odmah s direktorom i ti radiš tezgu. Znači, nije mi trebalo dugo, odmah sam prihvatio zdravo za gotovo i već sam sutra dan nabavio drugi aparat i već sam počeo da radim color fotografiju, da pravim tezge. Eto, to ti je jedan od primjera kako mladi ljudi mogu da te nauče nečem u odnosu na starije kolege koji neki put i neće da ti kažu. Mislim da danas
nema tajne, možeš da pitaš, možeš da gledaš, savjet dajem opet mladim kolegama da danas u elektronskoj formi možda vidiš šta hoćeš, treba dosta toga da pratiš, mora da radiš i kad ispucaš nekih par stotina hiljada snimaka onda vidiš gde grešiš. Ali je lepo imati filmove i vratiti se filmu, eto kao Branko Lučić koji je dobio poziv iz Hrvatske ovih dana da skenira sve svoje negative, a znamo da smo on i ja sam radio neki 9 godina, on 10 godina Dubrovačke letnje igre, da je to stvarno bilo nešto izuzetno. Tu je bila plejada najvećih glumaca, Rade Šerbedžija, Fabijan Šovagović, znam da je tu nastupao Stefan Milenković, imao i nekih 7 godina, Jadranka Stojaković i niz nekih umetnika koji, nažalost, više nisu živi, ali eto, bivša Jugoslavija je pružila fotografijama stvarno nešto izuzetno da naprave toliki broj snimaka koje crpimo i dan danas, koji imaju svoju neku vrednost. Mislim da je fotografija, eto, neprevaziđena i da će živjeti večno, mislim. To je jedna u odnosu na video koji je isto toliko interesantan i dobar, ali trenutak je ipak nešto što je najteže zabeležiti u jednom momentu kao ta smrt u metrou, gde ja kad sam došao kao mlad fotograf iz Minhena, znam da je bio Pera Petrović urednik, i posle 2 dana ja kažem, imam čovjeka koji je živ, pa ide prema meni, pa kaže on, pa daj to da objavimo. I onda smo mi na naslovnoj strani pustili serijal od 7 fotografija koji su prikazali jednu smrdu, pazi, to je bilo 80 i neke godine, gde baš nije bilo uobičajeno na naslovnim stranama da puštiš takvu fotografiju, ali kasnije vremenom sve više, mislim da fotografija je ta life ili uopšte koja nije bila uvek lepa i dopaljiva i je uticala na ljude koji čitaju novine da sporije voze, da vode računa o svom i tuđem životu i niz takih primjera sam imao gde sam sliku iz saobraćajne udese, gde je velik broj ljudi poginuo, gde ti na naslovnoj strani takvu fotografiju objaviš i ljudi se dobro zamisle kako treba da postupaju u saobraćaju ili kako treba da se odnose, dok to je danas normalno, ali pre neke 30. godina to je bilo nešto novo i bila je posla rasprava da li takve fotografije treba da se nađu na naslovnim stranama, što danas je normalno uobičajeno. Pa normalno, 80. godina, znam da sam ja radio neku tezgu i onda je čovjek došao iz Beograda i rekao ćeš da slikam ovo u boji i da ti napravimo fotke odmah. I kažem kako kad nema to, onda je on otišao za Beograd, napravio fotografije, vratio se i to je neki bio presek gde su mnogi ostali da rade tezgu svatova, međutim ja sam onda otišao u Dnevnik, opredelio se da neću da budem te vrste fotografa, a jedna od jako bitnih stvari za mene kao čovjeka koji se bavi najviše svojim gradom je kad su nas pozvali u turističku organizaciju grada Novog Sada, to je bio Golik direktor, znači Jovu Vajdlu Stevala, sve ove koje sam nabrojao, pozvali nas na sastanak da donesemo svoje slajdove, onda su bili slajdovi, normalno u boji, da oni vide šta oni mogu da koriste za materijal koji će da se štampaju kataloge ili razglednice. To je bilo po 3-4 slajda su oni doneli, nisam ja ništa bio bolji od njih, ali sam bio mlađi 20 godina i kad sam izašao iz turističke organizacije, onda sam rekao sebi, od danas ćeš da snimaš svaki dan svoj grad, što činim i dan danas i više puta se isplatilo da kad me nazovu i pitaju da li imaš, ja kažem imam sve, nemoj ni da me pitaš da li imam. Pa uvek je najteže da ti kažem baviti se svojim gradom zato što ti gledaš drugačije, uvek neko ko dođe sa strane vidi to lepše, vidi iz drugog ugla, a ti si onaj koji mora da se nadmeće sam sa sobom i jako je bitno da uvek budu sveže fotografije, to je najvažnije, da budeš, da ponavljaš 100 puta ako treba jednu zgradu ili jednu ulicu, zato što ona uvek deluje u različito godišnjem doba sasvim drugačije. I znači to ti je jedno od poenti i to učim i mog sina kada on kaže ja sam slikao. Pa možda ti fotografišeš koliko hoćeš puta, ali uvek znači iznova i onda vidiš jednog dana da je to sasvim drugačije. I što je jako bitno, bitno da
fotografije ti odleže, da prođe par godina i da ti možeš sam da izabereš fotografiju, da kažeš da je ova bolja od ove i da budeš najkritičniji sam prema sebi. Mislim da je to, jer dosta puta smo i ti i ja imali tu situaciju gde smo morali da budemo u žiriju, da odaberemo nešto što je najbolje, da nismo sujetni, da imamo različite ukuse, ali eto, zahvaljujući nekom iskustvu, to ti čini neki plezir i onda nije ti teško da odlučiš. Mislim da možeš da kažeš da je ova fotografija bolja, ali znaš, danas je to isto velik problem. Moram opet da spomenem Jaroslav Papa, da on koji je stvarno bio u snimanju životinja, kako ne samo u Vojvodini, Srbiji, svuda, da niko, sad tek ima mlađih fotografa u zadnjih 4-5 godina koji se bave tom vrstom fotografije, ali zahvaljujući njemu, koji me naterao da ja počinjem da snimam prirodu, više prirodu, to mi je sad postala obsesija, zato sam i kupio opremu bez koje ne možeš da radiš i ne možeš da snimiš takve neke motive, jer vidiš tačno šta ti fali u nekom delu fotografije, šta nemaš i onda to želiš da popuniš. A jedna od najvažnijih stvari kao fotografa je da snimaš svoju zemlju koja je predivna, a i zahvaljujući ovoj koroni sad imamo tu sreću, eto, da obiđemo ono što ne bi nikad obišli. I mislim da je uvek najvažnije da u svoje dvorište prvo pospremiš, pa tek i onda ideš u susedno. Tako i ja, evo, zadnjih godina se bavim isključivo Srbijom, kupio sam i dron, što je jako bitno, pogotovo za ovu novu monografiju Novog Sada, gde će biti uključena sva prigradska naselja koja ne može snimiti bez drona, jer je to nešto posebno. Ti ne možeš da snimiš Kać ili Budisavu koja ima 30-40 stanovnika iz žablje perspektive, nego moraš da podigneš dron da vidiš kako to izgleda. I to su neki novi vidici za svakog mladog čoveka, jako bitno da napreduje i da širi svoj neki pogled. Da, sećam se još jedne od anegdota. 82. 3. godine kad je napravljen Apollo centar, ja sam napravio prvu samostalnu izložbu Novog Sada, neki 50-ak fotografija formata 50x70 u koloru, znači u boji fotografije, gde je Weigl bio skeptičan, rekao ajde vidimo kako će to da prođe, pošto znamo da crno-bela fotografija uvek bila bolja od veliki broja kolor fotografije koja nikad nije mogla da parira crno-beloj fotografiji koju vidimo i dan danas da je neprevaziđe. 87. kad je bila univerzijada u Zagrebu, od svih tih fotografa koji su bili, ja sam bio najmlađi, on je rekao Gavri Grujiću koji je bio šef, ja ću da povedem Martina sa sobom na univerzijadu, a znam zašto. I oni su se bunili, pogotovo Slovo Miletić im usuje to ono kao, aj, šta onda ide, i on kaže, dobro, idemo nas dvojica. Kaže, vidi ovako, ja ću da slikam otvaranje i bit ću na stadionu, ti ćeš da budeš, pošto ti live fotograf, ti ćeš da budeš u centru Zagreba, i normalno, ono podne, ni jednog čoveka, letnje doba, ni jednog čoveka u Zagrebu. Znači, to je za fotografe, to je veliki ispit i veliki uspeh kad ti napraviš dobru fotografiju. Normalno, kako sam ja imao sreće, a sreća prati velike, zapali se reklama na robnoj kući i počeo da gori. I gori robna kuća, normalno, svi fotografi na univerzijadi, jedini ja slikam to sve. I normalno dolaze vatrogasci, ugase sve, ja se vraćam, zove me Jova, ja dolazim, on se obraća fotografima, hoćete fotografije, hoćemo, koliko da platimo, vidite zašto sam ga poveo, zato što je čovjek snimio to. To je bila jedna od njegovih anegdota u odnosu prema meni, ali sećam se kad moji početci 81. kad sam sreo Jovo Weigla, pošto sam ja voleo boks da slikam, a boks je po meni bio jedan od najtežih sportova, a savjet i drugima, to savjetujem i mom sinu, jedna od pravila koje nikad niko nije čuo, a koje je meni ispričao, znači, boks je onda bio Sloba, Tadija Kačar su boksovali fenomenalno, bili izuzetni bokseri, i sad ja dolazim pored njega kao mladi kolega, stanem ja pored njega i sad počnem da ga pitam i zapitkujem me, čuti on ništa, prva runda čuti, druga runda čuti, treća ja, gledaj, ovaj mene mrzi, neće samo da priča. Kad se završilo to, on meni kaže, reci sad šta hoćeš, i ja sad njega pitam, kaže on sedi, aj sad ću nešto ti objasnim, vidi ovako.
kad si na nekom događaju, znači što se odnosi na boks i na fudbal i na sve, i to je za mene bilo pravilo i ostalo i dan danas, broj 1, nema razgovora, moraš biti skoncentrisan na ono što radiš. I ako ti se slučajno desi da ti je promakao nokaut ili si propustio gol, ti si kriv i tu nema priče. Ako si ostavio fotoaparat sa strane i seo za pauzi da jedeš sendvič, da popiješ nešto, a nešto se desilo, ne treba da se brineš jer ti si tada odmarao, imao si pauzu, nisi držao fotoaparat u ruci, nisi razmišljao o tome i ne treba da se kaješ. Ali kad držiš fotoaparat u ruci i kad radiš, znači tad ne smije da ti promakne ništa. I to je za mene ostalo pravilo broj 1 kojeg se držim i dan danas. Pa da, sećam se jedno od velikih takmičenja, dobro, on je bio stručnjak za biciklističke trke, gde je bio izuzetan, ali ima jedna dobra još anegdota kad je Jova bio na svetskom prvenstvu i prvi put to je umetničko plivanje, koje je bilo izuzetno zahtevno, on je bio prvi put i onda Švaba, kako ja volim da kažem, koji je bio promoćuran, je pitao tamo one gde se nalaze ventilacije, gde se nalazi održavanje ispod bazena i da li postoje neke rupe, jer je ukapirao da kroz te neke otvore kamere snimaju to takmičenje. I on normalno njega su pustili da uđe dole ispod bazena i on je napravio par fantastičnih fotografija koje su neprevaziđene. Mislim, izuzetan je bio portretista, jedan po meni iz te generacije najbolji fotograf koji je živao u to vreme. Šta je bilo interesantno? Bilo je interesantno da u stvari važnija je bila stvar u dnevniku laboratorije, da je Branko Lučić najdalje otišao od svih nas, da je po meni jedan fotograf kad pravi jedno umetničko delo, znači od ideje do realizacije i izrada tih fotografije koje onda možemo da kažemo da je to zatvoren jedan ciklus, što bi bilo po meni pravilo i broj 1, jer u međunarodnim takmičenjima za fotografe je bilo u konkursu odvojeno crno-belo od color fotografije i gde su autori morali da naprave sami crno-belu fotografiju, gde smo mi imali i Belu i Zlatu i Veru koje su bile izuzetne laborantkinje, a gde je Jovo najdalje otišao sa nekim njegovim pomagalima gde smo mi naučili od njega i gde smo mi savladali crno-belu fotografiju skroz. Znači a Branko Lučić je tu najdalje otišao zato što je često izrađivao fotografije koje nisu bilo ni malo jeftine, da je jedna pakla, jedna kutija Ilforda koštala 100-150 maraka i gde si ti pola bacio, pola napravio da bi mogo da izlažeš, a izlagali smo, Bogu hvala, svuda, to ti je jako bilo bitno. Moram spomenuti i Tomu Peternika, s kojim sam bio i na ratištu po Bosni, koji je, eto, Bogu hvala, živ i zdrav, koji je jedan od najstarijih fotografa od kojih smo mnogo učili, koji je bio, gledao sam neke dokumentarne emisije o njemu, dosta toga nisam znao, da je samo zahvaljujući njegovoj veštini i upornosti, ali šta je interesantno? Interesantno da fotoreporteri su poseban soj ljudi, poseban soj fotografa koji imaju neku drugačiju kolegijalnost, drugačije se ophode u odnosu na neke fotografe koje sam upoznao širom sveta. Da ne zaboravimo i trke Formula 1 koja ove godine će biti 25 godina koliko pratim, gde tamo fotografi baš nisu puno u komunikaciji, gde ljubomorno čuvaju svoje neke tajne koje su razradili, jer dosta toga ti ne možeš da pročitaš i ne postoje te knjige gde možeš da naučiš tu vrstu fotografije kao na Formuli 1 gde kradeš zanat od mladih fotografa koji rade samo to, isključivo, ili rade samo sportsku fotografiju u odnosu na nas gde mi snimamo sve i svašta, pa ti dosta toga moraš sam da dođeš do nekih rešenja, što je neki put i dobro. Mislim da se izboriš, da vidiš šta je to dobro i kad prođu neke godine, onda doneseš neku odluku da li to valja ili ne valja. Nema šta nisam fotografisao i u žanru u kojem se nisam okusio. Mislim da
da je jako bitno da svaki čovjek u svom nekom zanatu, bez obzira da li je on profesionalni fotograf ili čistač ulice, da radi taj posao najpoštenije, da bude iskren prema sebi, da koristi što manje Photoshopa. Jedna od bitnih stvari je da dok snima, da snima odmah kako treba, da je to u stvari najvažnija stvar, znači da ne mora da koristi toliko RAW format, da ne mora toliko da gubi vreme na postprodukciji, na doterivanje fotografija, zato što za to vreme može da snima neke druge stvari koje su bitne, da čuva svoju energiju koja je jako bitna, jer ne možeš ti doživotno da crpiš svoju energiju u neke gluposti i da je trošiš, mora da je čuvaš za neke druge stvari, a vidimo da danas kad dođeš u neke godine, eto ja imam 64 godine, nije ti sve jedno kad provodiš, ti kao planinar to znaš najbolje kad provodiš u planini neki par dana da treba se popneš na neku planinu od 1000, 2000, 3000 metara, nije ni malo naivno, a eto tu energiju mora da sačuvaš za tako nešto. Mislim da ekstremne stvari su uvijek interesantne kad gledaš i ove ljude koji se penju na 7-8 hiljada metara za fotografe, to je izazov. Da, mislim da je zadnja neka stvar koju mislim da ću to sebi priuštiti, to su taj fotosafari, snimajući životinje u Africi koje su skroz drugačije i ti predeli koji su jako interesantni. Celu Evropu sam obišao, nema gde nisam bio, sam i u Americi, Kanadi, u Rusiji, u Irkutsku sam bio na Bajkalskom jezeru. I lepo je kad posle 30-40 godina gledaš te fotografije, vidiš gde si sve bio, kad je bilo i vremena i sredstava da možeš da obiđeš. Japan je interesantan isto, kao kolevka foto opreme i dobre fotografije, to treba da spomenem, Kina koja je sad u prednosti, ima mnogo toga. Iako mislim da je naša zemlja uvijek za nas uvijek bila izazov i da, ma koliko da obilaziš, da putuješ, uvijek ti nešto fali i mislim da je misija ljudi koji su određeni, ja verujem u Boga, da Bog te odredi za neki zanat, ako ti je poslao poruku da se tim ovim baviš, da je to onda to je tvoj neki krst koji mora da nosiš.